Ali čovječe Boži da se štala oće valjda od one dreke njene razleti. Od krave? Od krave. I ona nju muze i a kad ona dođe, ona nju pomazi Crvenka. A šta je tebi, a šta tebi? A ona mota glavu, a liže ruku i opet počne vrišti. I nije prošlo mjesec dana, moja mama razboli. Onda će ona, ja tu nju dojela na preglede da vidimo šta je ono. Ona je toliko imala brzi rak na plućnom. Da je nije bilo spas. A ona veli, ja sam znala po mojoj Crvenki, veli, da će ona veli mene izgubiti. Ona je toliko rikala i kad sam ona doći k njoj, kaže, ona nije znala kako bi me lizala sa jezikom, kako bi mi dokazala ljubav. I životinje znaju i cucak isto. Imali smo cucka. On je dan noć zavijao. Nije bio sam, nije bio gladan, ali ono su si rekli, mi se bili sprezivamo. Onda smo ko više znali reći, buma nešto kod Bilića neće biti dobro. Aha. Kaže, krava riče u štali, a cucak zavija i tak i je. Glavnog domaćina su izgubili, dobro bio je i tata nije brz. U roku 8 mjeseci tata za njemu. Obično tako i bude, kad jedan ode, onda... Da. Onda ide neko iza njih. Je. Nevjerovatno nešto. Zato ja kad čujem cucka da zavija, ovo mi je teško.